Po tradiciji, Stari Slankamen opet je jedna od stanica za kajakaše iz svih delova sveta. Naime, u Stari Slankamen pristižu učesnici najstarije, najduže i najveće međunarodne sportsko-rekreativne turističke, kajak, kanu i veslačke regate na svetu. Tide regate. A tamo je i naš Aleksandar koji nam se javlja uživo. Aleksandre, da li je sve spremno za ovu najveću i najstariju regatu? Marina, pozdrav sa Dunava. Evo, ja se javljam iz kajaka, ali ne sa vode, nego sa suvog. Tako mi je valjda bezbednije i sigurnije. Ovde na Dunavu je uvek svakako lepo svakim danom, a posebno danas kada tokom čitavog dana pristižu kajakaši iz svih delova sveta. Kao što si ti i sama rekla, uglavnom si malo ne sve je rekla, ali ću ipak ja nešto da pridodam. Kajakaši, kao što smo rekli, iz svih delova sveta krenuli su put iz nemačkog grada Ingolštata, dug 2.500 km, i njihova završna stanica je, da kažem, u Bugarskoj, to jest Crno more. Predviđeni dani za to putovanje 75 dana. Ovdje za nas možemo vidjeti kajakaše koji polako pristižu, a mi imamo ovde, da kažem, spremljene sagovornike, ali u pitanju su najmlađi učesnici ove čuvene, najduže i najstarije TID kajakaške regate. Evo, krenut ćemo od tebe, majstore. Prvo da nam kažeš kako se zoveš i da nam kažeš kako si ti doživeo to iskustvo plovidbom Dunavom, da li je vreme bilo odgovarajuće, reka i sve ostalo. Pa, najveće iskustvo na regati mi je bilo pecanje i veslanje, i reka je baš mirna ovih dana. Od Mohača do sada uopšte nije bilo kiše. Veslam sa tatom i bratom od Mohača do Vidina. I eto. Još samo da nam kažeš kako se zoveš. Lazar. Lazare, odlično, svaka ti čast. Tu nam je i druga, takođe, jedna od najmlađih učesnica ove regate. Da čujemo njeno iskustvo sa ovom plovidbom. Ja stvarno volim da idem na regatu, idem od Ingolštata do Svetog Đorđa ove godine. Stvarno mi je lepo, sa Dunavom ne sme se igrati, samo treba da se lepo ponaša na vodi i super je sve, samo da se bude primereno ponašanje, zato što umeju da budu i neki virovi i nadam se da ću preveslati i ceo Dunav neke godine. Je li voda išla na ruku, da kažemo u ovom slučaju na veslo? Jeste. Sve je bilo okej? Okay. Da. Dobro. Hajde da čujemo sada i tebe za sam kraj. Šta ti imaš da nam kažeš? Prvo reći kako se zoveš. Ja se zovem Petar. Petar. Petre, pa da čujemo tebe. Kako si ti sve ovdje živio? Kako ti se čini? Pa dobro mi je da veslam sa tatom i sa bratom. I pecam sa bratom. I... Voliš i da pecaš? Pa da, volim baš. Šta ti se više sviđa, ovaj kajak, veslanje ili pecanje? Pa da veslam, to mi je baš dobro. Nema isto kiša ovih dana. Lepo je vreme. Grbina, ništa. Super, hvala ti. Šta ti nisi ima rekla kako se zoveš? Ja sam Anja. Anja, hvala drugari najlepše na ovim vašim komentarima i rečima. Eto, kao što sam rekao, kajakaši polako ovde pristižu. Pre nekih desetak minuta zaista određena grupa Nemaca je ovde stigla. Imali smo baš dobru sliku, evo sad baš nemamo nikog, ali svakako tokom čitavog dana oni pristižu. Oko 150 učesnika je predviđeno za ovu regatu. Samo još da napomenemo da je organizator naravno Kajakaški savez Srbije, uz naravno podršku i pomoć turističkih organizacija, opština i gradova kroz kojih ova regata prolazi, među kojima je svakako i turistička organizacija opštine Inđija. A sada ćemo se popeti ovde gore za sam kraj. Jedan kadar ili jedna razglednica topla s juga. Pozdravljam vas.